Znači, 4.20, njemu laku noć. Znači, vinjak radi, razbija. Sednice da traju do 11, dok može da izdrži, dok mu je dan. Posle 11, već počinje se smrkava, u 4 mrkli mrak. Nema drugo. Ja znam da postoje faze pijanstva kada čovjek bulazni jedno te isto. I vrti. To je ono u kafani kada vas uhvati pijandura i ne možeš otarasiš, budale, stalno priča jedno te isto. E to smo mi sad imali prilike da vidimo kako izgleda uživo. Nažalost, u Narodnoj skupštini. Znači, Ibarska magistrala bi se ovoga postidela. Najgora rupa na Ibarskoj magistrali akademika nauka za ovaj primer koji smo malo imali prilike da vidimo. Ovo, dakle, smrkavanje u 4 popodne, ovo bulažnjenje u krug jedne, pa to si sve isto juče pričao, samo te podsjetim. Eno ti stenogram i pogledaj. I onda kad kažem da ne pričam sa Ćitom bez Tarzana, tebi nije jasno zašto. Pa evo zašto. Evo zašto. I ja prihvatam da sam Milojko, sad od tebe očekujem da kažeš da prihvataš da ti Ćita. Ja sam rekao, za mene to potpuno, pazi, to je skoro pa sinonim. Milenko, Milojko, Mil je u osnovi od Mio, dakle, slovenska reč, stara, dakle, jasna stvar. Skoro pa sinonimi. Kao i Ćita i Ćuta. Ja mislim da su i to sinonimi. Potpuno isto. Čim te čovjek vidi, vidi da ne zna da li je Ćita ili je Ćuta. Evo, ti si sad pokazao šta si. Prema tome, nemoj bre više da drviš se jednim istim stvarima. Ni znaš ko je šta rekao, ni znaš ko je gde je bio. Mani se bre čoveče, nismo u kafani, ovo je skupština. Pročitaš dnevni red, pokušaš da razumeš šta je na dnevnom redu. Pokušaš. I onda nešto kažeš. Ponovo iznosiš neistine o ovom čoveku. Dokle blatite ljude bez ikakvog mogućnosti da se taj čovek brani? Kad odeš u babušnicu, pa mu tamo reci. A ne tamo kad odeš, jao, dirao me je on, jao, napao me je. Ovde dođeš da kukaš, a ovde si mnogo jak. Kad odeš u babušnicu, pa Safetu Pavloviću reci šta imaš u lice. Nas ostavi na miru, molim te, ja ne znam kojom mukom. U kafanama ozbiljnim postoje ljudi koji ovakve ljudi izvedu napolje. Ovde izgleda toga nema i sad moramo da te trpimo tako pijanog do ko zna koje doba noći.